Dobrodošli na prvu online degustaciju Dnevnika vina ili ti DV Wine Experience, kako smo ga ovako fancy nazvali. Mi smo imali velike, da kažem, planove kada su u pitanju ovakva druženja, kako po Beogradu, dakle smo Kosta i ja, tako i po mestima ili vinotekama u drugim gradovima, da se eto ljudi ovako kupljaju, nađu i da probaju razna vina i sa druge strane imali neke lepe ideje kada je turizam u pitanju. Međutim, 2020. je imala malo druge planove sa nama, tako da smo morali da stavimo pauzu na ove ideje i da sačekamo da nas korona eto, malo ostavi na miru, ali smo došli na ideju da organizujemo ovaj virtualni format nekog druženja, gde svako ko želi može da dođe i da zajedno sa nama proba vina nekih naših vinarija i da upozna sami ljudi iza te vinarije. I veliko mi je zadovoljstvo što je Izba Jovanović, odnosno što su Andrijana i Ivan, vlasnici pomenute vinarije, danas sa nama i vidjet ćete, ja ovo intro snimam nakon ovo se već, radionica se već, degustacija se već održala. Bilo je jako interesantno i baš mi je drago što smo eto se u ovom broju okupili i stigli da probamo Izba Merlo i žetvu. Žetva je sjajno vino, to nisam bio probao pre ovoga. Izba Merlo je takođe jedan jako fin Merlo koji mislim da stvarno treba da probate. Ovi ljudi rade ozbiljan posao sa Merlo vinima i jedva čekam da vidim dokad će da stignu u godinama pred nama. I eto, da ne dužim puno, hvala svima koji ste bili na degustaciji, za sve vas koji ovo gledate ovako na YouTube-u i drugim kanalima. Pratite pogotovo naš Instagram Dnevnik vina, jer imamo ideju da s vremena na vreme održimo ovakve stvari, sve dok smo utamničeni po kućama i eto sprečeni da se viđamo u 3D-u. Hvala puno i uživajte. Ja i Ivan smo profesori muzike koji se bave proizvodnjom vina. To smo počeli da radimo iz ljubavi i iz ubeđenja. Kasnije, mislim, ako dođe zarada, tako smo mi pričali, ako dođe zarada, dođe. I počeli smo da pravimo vino kako mi volimo i vino kako mi volimo, a više smo bili ljubitelji crvenih vina i onda smo se nekako odlučili za Merlo. Sad, 100% Merlo, to Ivan zna. Pričat ćemo o tome kasnije. Zašto, da. Pričat ćemo kasnije. Za početak. Pa možemo i tako da otvorimo. Ja, mislim, dosta znam sad već o vama i ono što bi, eto, neko pitanje za zagrevanje bi bilo, kako izgleda vaša Merlo priča do sada, s obzirom da već nekoliko godina se bavite vašom vinarijom i Vele Polje, gledao sam Ivanom intervju, veoma, da kažem, pogodno za Merlo. Kako izgleda ta Merlo priča kroz sve ove godine? Kako je neko vaše iskustvo i ono što možda mene zanima jeste da li je fokus ka jednoj sorti jedna od glavnih prednosti s obzirom da ste fokusirani totalno na nju. Kako na to gledate? Evo ovako, Vule. Znači, Merlo priču u Velepolju kreće pa možda tek sad na pravi način. Zato što smo sad možda dobili tek potvrdu da je u stvari Merlo pun pogleda. Ajde da krenemo od početka. Kad smo mi krenuli, kad smo se odlučili na taj korak, onda je bilo šta i kako, šta saditi, koju sortu. Bili smo voljni da to bude crveno vino, da pravimo crveno vino, znači crna sorta grožđa, ali koja? I onda, s obzirom da mi nismo iz ovog vinskog sveta, sad tu možda imamo prednost. Zašto? Zato što smo se usmerili samo na jednu sortu, jer, znaš, kad se čovek usmeri na jednu stvar, onda je mnogo lakše. Sada smo imali, mi prvo nismo iz vinskog sveta, pa onda imamo 3-4 sorti, pa 5 etiketa. Pitanje je kako bismo isplivali sa tim. Ja nisam imao iskreno hrabrosti da ulazim u više i onda je bilo šta. A sa druge strane nismo imali mi velike površine, mi smo imali hektar i po zemlje koja je mogla da se zasadi. I onda koje količine se dobijaju
I ispalo je slučajno, u stvari nije baš slučajno, jer smo puno čitali, puno sam ja provodio vremena, pa 1-2-3 godine smo se mi odlučivali na ovaj korak. I te 2 godine sigurno puno se čitalo, pa onda, Cabernet. Ma ne može Cabernet jer naš sastav zemljišta nije dobar za Cabernet, pa sivi Pinot, bilo je priča o sivom Pinotu. Moj prijatelj Baša tada je zasadio, i dan danas pravi oranž, jedan izuzetan oranž. Bilo je reči možda je to sivi Pinot, pa možda ovo, pa možda šta, kako. Na kraju je sve vodilo ka Merlotu, sastav zemljišta, sunčani dani, položaj, sve je išlo ka Merlotu. I onda nismo imali, posle jednog određenog vremena, nismo uopšte imali dilemu da li Merlot ili pored Merlota još nešto. Jer definitivno smo tu raščistili, ako je to najbolje zemljište za Merlot, ako će Merlot tu najbolje rezultate da da, ne bih ja tu išao sa Cabernetom da dobijem prosječan Cabernet. Ok. A kada mi, ima jedna rečenica koja mi je ostala tvoja, kad sam te upoznao, mislim, mi smo se upoznali, se sećam u Radissonu na nekom Kikinom eventu, ali ono što mi je ostalo, imao si jednu rečenicu da je vrlo važno biti svoj, a ne praviti vina po ukusu tržišta. I sad, neka paralela koja mislim da prati svaki život na ovoj planeti. Kako to izgleda u praksi, pogotovo i kod nas, koja je vrlo onako specifična zemlja i kraj sveta, i da ne idem sad i otvaram te fioke, ali šta to znači u praksi? I koji su recimo bili izazovi vaši u početku, kada ste krenuli, kada su prva vina zapravo izašla među potrošače? Pa to biti svoj, onda bih morao da se vratim još 93. možda, kad sam ja upisao srednju školu. Znaš kako, kad sam upisao srednju školu, baviti se umetnošću već je samo po sebi biti svoj. Po meni. A inače sviram od svoje 7. godine, na neki način vezan sam za muziku, i jednostavno taj pogled iz tog jednog umetničkog, taj jedan umetnički pogled, jednostavno menja čovek, ako zaista pristupi na jedan takav način. Utopiti se u masu za mene nikad nije bila neka opcija. Ne zato što, ali da se razumemo, ne iz neke gordosti, zato što sam ja poseban drugačiji, nikako. Izaći iz sveta, ali ne okrenuti leđa sveta. To je bila moj neki put, neki pravac kroz život, i dok sam se ozbiljno bavio umetnošću, odnosno muziku, konkretno. Tako da sam ja uvek to tako sagledavao. Čovjek mora, i tako je saznan, dati je da bude svoj. Data mu je sloboda i on treba da bude svoj. Sad, u zemlji Srbiji to je jako teško. To je dodatni teret u meni. Nosi dodatni teret u zemlji Srbiji, ti budeš svoj. Ali ko ima tu i sreće, ko ima tu sreću da se izbori sa tim, onda je zaista puno toga uspe. Po meni biti svoj zaista je Bogom dana stvar i svako treba da se trudi da ono što najbolje može da iskaže, da se ne utapa čovek u masu. Ja tako učim i svoju decu, odnosno dajem im neke smernice, one će odabrati svoj put. Ali to sad, nama su mnogi pričali, moraš da imaš belo vino. Znači to je bila stalno priča, nama koja je bila pričana, moraš da imaš belo vino. Ja sam se uvijek pitao, a zašto, ne znam, gomila šatoa u Francuskoj nema belo vino? I to ozbiljnih šatoa, Lapin, Petrus, Anželu, gomila šatoa nema belo vino. Ima to jedno vino, u stvari ne da ima, nema čak ni 2-3 crvena vina. Ima jedno jedino, glavno, eventualno to drugo vino. Petrus, koliko znam, nema, Lapin nema, Anželu ima, na primjer, 3 vina, ali sve to Cabernet Franc i Merlot. Odnosno, oni se bave time, i to je to. I po tome su svetski poznati. Mi smo imali tu sreću da budemo svoji zato što nismo iskreno živjeli ovog posla. I dan danas ne živimo od tog posla i to je možda sreća da budeš u Srbiji svoj. Inače ne znam kako bismo isplivali sa tim.
a zaista jeste prednost. Zaista jeste prednost kad ti možeš da radiš ono nešto što misliš da je najbolje. Ja sad kad sebe vidim da pravim neko belo vino, ne znam kako, možda sam se previše vezao za Merlot, ali sa druge strane mnogo bolje upoznajem Merlot, jer ako provedem danas sat vremena pričam o vinu, učim o vinu, ja sam sat vremena posvetio Merlotu. A ne bi bilo isto da imam 3 sorte, ja bih to podelio. Carigrad je pao tako što je gađan u jednu tačku, tako da ja sam uvijek za tu varijantu da se čovek fokusira ipak na jednu stvar, ali opet kažem, u Srbiji je to zaista teško. Mi smo, moram da priznam, da imali malo i sreće. Dobro, ne, ja to baš poštujem, to mislim da vidim i u svom postu, evo da ne čekaju ljudi puno da probaju prvo vino, eto možda jedna pre nego što krenemo na izba Merlot, koji su neki da kažem top 3, ajde, momenta koji su vam posebno dragi, odnosno ne mora to sad biti neke velike pobede, velike nagrade i šta ti ja znam, nego neki momenti koji vas čine posebno srećnim sad kad se okrenete evo nekoliko godina kasnije i onda posle slobodno možemo da prokomentarišemo izba Merlot. Pa evo, pa da krenemo od početka, ta prva, odnosno samo donošenje odluke da krenemo, da se krene. Ja pamtim, sad ne znam ajde da ne dužim puno priču kako je došlo do te odluke. Ona je nekako bila, pripremana je godinu i 2 možda, ali je u zadnjim trenucima donešena na neki način. Sad ne znam da li da se zadržim na tome koliko imamo vremena, da li da... S obzirom da sam bio... Nije frka. Izvini, nisam čuo. Slobodno možeš kratko da prođeš, ne moramo... Evo, na primjer, u februaru 2010. ja sam otišao kod Mije Radovanovića, pozvao Miju, nisam znao ovo, znam da je on bio tad bio i jeste, i sada jedan od najvećih, iako ne i najveći, i čovjek me izuzetno dočekao, poklonio mi vino i izdvojio čak vreme za mene, koga je prvi put sreo u životu nekog nebitnog, koji kao hoće nešto da radi. I ja kad sam vidio tu priču, jednostavno sam shvatio da od toga nema ništa, jer to je zaista ozbiljan poduhvat baviti se vinom, cela ta proizvodnja, kad sam vidio taj podrum, kad sam sve to vidio, ja sam rekao, nema šta ja tu da tražim. Onda sam puno čitao i pre toga časopise Put vina Wine Style. Tako da sam upoznao na taj način Kostu Butkovca i vidio da čovek radi 1,5 hektara, 2 vinograda u svojoj kući, nije to neka tehnologija, ne znam kakva. I otišao sam kod njega, Kosta me zaista divno primio i dao mi podršku da sadimo vinograd. To je bilo negde u septembru 2010. i već smo na početkom oktobra krenuli sa rigolovanjem, znači odmah posle par dana krenula je priprema terena za sadnje. Eto, to je neki prvi moment. Drugi moment je možda ta 2014. kad je donešena odluka da ipak pravimo vino, jer je godina bila zaista čudnjikava, jako loša, jedna od najgorih u poslednjih možda 15-20 godina, ja sad ne znam istorijski. Čuvena 14. kišna. Tako je, kišna godina. I onda je bila odluka da li da pravimo vino, da registrujemo vinari. Ipak smo je registrovali, odlučili se i čudnovato je bilo da su ljudi izuzetno posle godinu dana vino izašlo na tržište i ljudi su to prihvatili kao da je ne znam kakva bera. Zašto je to tako, meni ni dan danas nije jasno. I možda treći taj trenutak, ta prva nagrada u Bergamu, prva nagrada je možda i najdraža i bila je zlato u Bergamu, mi smo poslali vino bukvalno iz tanka, to je bila 2015. 2 godine, taman je vino bilo spremno da ide u bocu, bukvalno iz tanka pred punjenje poslali vino i onda čuješ dobio se zlato u Bergamu. To su te 3 stvari koje su možda najupečatljivije kada pričamo o nama. Super, sjajno, ništa, onda možemo da krenemo sa prvim vinom, slobodno stavite, da vidite kakav je utisak ljudi, sad smo svi ovde online, slobodno prokomentarišite, naravno ne morate se stiditi, ali eto, to je prilika da malo onako zajedno iskomuniciramo kako vam se dopada izba Merlot i evo ja ću pustiti
Andrijan Ivana da malo to par reči samo eto, predstave vino i da krenemo. Pa, ovo je, ajde sada već osnovna, da kažem, osnovna linija od skoro, inače do skoro nam je, to je bilo i jedino vino, sada imamo žetvu. Ovo je 2017. Inače, ovo vino je proglašeno za drugo vino u Srbiji od internacionalnih sorti i to je bilo jedno isto neočekivano priznanje. Jedan od top momenta, kažem, u ovoj godini. Vino je, ovo vino je rađeno, u stvari, sva vina su u otvorenim katama. Ova je bila nekih 20 dana maceracija. Ovo ima 14,5% alkohola. Eto, tamna je poprilično boja. Na mirise ima taj prepoznatljivi miris merloa, a opet ima nešto svoje. Do skoro, u stvari, ja i Ivan nismo znali šta je to svoje u našim vinima, dok nismo pročitali tekst, odnosno kako je opisao Čirović, kako je opisao naša vina. Odneli smo mu jednu vertikalu i u svim našim vinima osjeća se u pozadini miris šume i lišća. I ja i Ivan smo, u stvari nismo znali kako da opišemo taj miris, nismo u stvari znali da pronađemo pravi naziv i hvala tome što smo prepoznali taj miris lišća, ima ga bukvalno u svakoj godini, znači 15, 16, 17, 18 i to je u stvari, da kažem, ajde neki pečat našeg podneblja. Jednom prilikom su naši neki prijatelji dolazili i oni kažu ovo miriše na tartufe. Ne znam, ne mogu da baš da pronađem taj miris, ali jeste, da, miris šume i tartufa je možda i jeste neki pečat. Naravno, on je u pozadini. U pozadini, apsolutno. Prvenstveno vladaju te voćkice, crno voće prvenstveno, ali prepoznatljiv je merlo. Kiseline su balansirane, tanini su već nalegli. Naravno, moglo bi ovo da odleži još malo, ali mislim da je sasvim pitko i sada. Ja se tačno sećam, ja sam 2018. nešto podelio da imam veliku želju da probam baš merlo i Srpske kuće vina 2 na Novom Beogradu je inače ovako. Ćete da znaš samo, pa se odmutiraj. Pozvala me preko Instagrama, vrlo onako cool jedan marketing potez koji ja poštujem da sam i u marketingu, svrati na vino, da baš prokomentarišemo zajedno i prokomentarisali smo ga zajedno i isto sam ovako imao to šljiva, trešnja i bilo mi je vrlo dotimo, onako bilo je jače malo merlo i sad vjerovatno, pošto sam ga i sam dekantirao, sad vrlo mi je mekši, onako, vrlo mi je prijatan 2 godine kasnije. Mislim, tako se sećam kad sam ga probao, bila lep event, to večer kad sam bio tamo. Kosta, kako ti se čini, znam da ti gotoviš? Ja ću probam samo sekund. Pio sam ja skoro, baš sam i prije malo bio, pa vas je pozdravio Boris i pohvalio da mu baš vaš merlo ide onako odlično u vino bar shop. Da, Boris baš je naš ambasador. Hvali ga stalno. Da. Pa dobro, ne znam, ostali da su probali, da li ima neko koji prvi put u stvari probao ovo naše vino ili su svi već probali. Ja bih htjela da čujem mišljenja malo vaša. U suštini ovo jeste degustacija, konverzacija između nas i vas, tako da ja bih stvarno htjela da čujem neka mišljenja. Evo, mogu ja se ubacim. Ja nisam imao nikakve očekivanja, pošto ništa namerno nisam hteo da znam, iako mi je Vole pričao o vinima dosta i pre ovog događaja,
ali meni je sjajno vino, baš mi je dobro. Ne govorim to sad samo zato što smo svi sad tu pa kao da vas hvalim, ali mi je stvarno super, baš mi je leglo dobro, mislim da je prilično izbalansiran, onako ima neku svilenku teksturu koja mi prija baš. Iako generalno inače više volim bela vina, ako moram da priznam, ovo mi je baš leglo kako treba, eto. Ukratko. I meni se uopšte ne osjeća ovih 14,5, nije toliko jako, ne znam da li možda sad mi prodisalo u čaši, ali nije mi toliko jako, ne smeta ništa, ne znam sad, da li grešim, ali nekako mi baš pitko. Ništa ne smeta ustima nekako, baš je ono, taman. Balansirano je. To, samo sekund, izvini, Wi-Fi mi pukao. Puno znači kod vina puno znači kada vino odleži u boci. Nažalost, sva ta naša srpska vina, retko koje crveno vino je u boci preko duže od meseca. I onda ono izlazi na tržište. Tako da tek posle, kada ono bude negde godinu dana u boci, tad sve ponalegne, jer naša vina generalno, ova koja su sad i aktualna na tržištu i drugih vinarija, imaju zaista dobre potencijale. Tako da je problem samo što treba vreme. Treba vreme. Puno znači za vino kada ono to odležavanje u boci. Ja sam ovu preostalu moju flašu stavio za kasnije. Nama se da Mislim da nešto vam je frizovano za sekundu, ja nisam čuo. Početkom godine verovatno krenući prodaju. Kažem, 2017. nam je već pri kraju, gotova je. I na tržište kreće 2018. pa možda za nekih 5 dana. Ima. Super. Ono je u boci 3-4 meseca, ono je u septembru ušlo u bocu. Tako će opet ono u početku biti nekima malo mlađe vino. Ne tako nalegnuto, ali jednostavno za sada ne možemo duže držimo u boci. Mislim da je to generalno veliki problem kod srpskih vinara, što budu prinuđeni zbog distributera i potreba da izbacuju vino na tržište mnogo ranije nego što bi trebalo da izađe. Pa ne samo zbog distributera, znate kako, količine su takve i to je to. Nas niko ne tera sad izbacimo vino, ali mi nemamo više te 2017. Mada mi uglavnom planiramo prodaju da bar 4-5 meseci vino bude u boci kod nas. Znate kako, ova korona će možda i dobro doći da malo, bar neke količine, sad kako kome, nama nije nešto puno iskreno preteklo, jako malo, ali možda će to dobro doći da malo neka vina odleže. Sve to podiže i cenu, znate kako, kad prodajete, kad morate da zauzmete jedan prostor, da držite to vino, to košta, sve to košta, treba novi kapaciteti, ako držite vino 2 godine u drvetu, vi mora da imate onda duplo veće kapacitete da bi prihvatili i ovu berbu. Vi u jednom trenutku imate možda dve berbe u baricima. Tako da sve to podiže cenu vina, naravno i kvalitet vina. I onda ona priča da li su srpska vina skupa. Najbolje je da se uporede vina, na primjer, cena nekog španskog, francuskog vina sa srpskim vinom u cenovnom rangu, pa se da vidi da nismo baš tako skupi. Dobro, jasno. Puno je napredovalo vinarstvo u Srbiji. Zaista puno. Veliki broj vinarija ni po čemu ne zaostaje, ni po tehnologiji, a ja sam siguran, nama manjka zato što su relativno vinogradi mali. Jako teško, gotovo da nema vinarija u Srbiji koji ima vinograde od Merlota, Cabernet Frana, koji su po 25-30 godina stari. To je ono što nam manjka. Sve ostalo, vidjet ćemo kakva ćemo vina imati kada naši vinogradi budu, ne samo naši, izvini, nego uopšte srpski vinogradi kada budu imali
kada budu bili stari po 30, 35, 40 godina. Kakva ćemo vina tada imati? Dobro, stoji. Pustit ću druge, ako još neko ima šta da kaže slobodno, ako ne, dužni ste da iskoristite emoji koji imate na Zoomu, da okarakterišite kako vam se dopalo vino. To će mi biti cool emoji u donjem delu, ako ste na desktopu, na mobilnom, ne znam kako izgleda. Ili ima još neko nešto da pridoda, pita, oduzme? Evo, eto vidim. Slobodno komentarišite. Ja bih htio da se uključim u priču. Ja sa suprugom, mi smo mali proizvođači vina, pravimo merlo, isključivo merlo za sad. Mi smo iz Banata, iz Pančeva. Pravimo grožđe, kupujemo u selu Ferdin, da kažemo, u srednjem Banatu. Da kažemo, mi smo zaljubljenici u merlo i gde god da odemo probamo merlo. Eto, imali smo priliku, prošle godine smo bili u Bordeauxu, obilazili smo i Margo i Klinet i Levanžil i Petrus, odnosno i Petrus i Poljak i da kažemo sve. Da kažem da vam čestitam prvo na merlovu, da je fantastičan. Pokušavam nekako da ga uporedim sa našim, evo Vuletu sam poslao sam naš merlo. Voleo bih kad probaš da napraviš neku komparaciju. Kiseline su mi fantastične. Tada sam vas pitam vezano za malolaktiku, da li je radite, kako određujete, da li, pošto meni kao da nema malolaktike, a fantastično su mi ukomponovane kiseline. Mi, na primjer, kod nas, naš merlo je malo grublji sa kiselinama i onda smo ove godine prvi put probali malolaktiku, da čisto i tanine malo da ih izgladimo, da ih zaoblimo, da ih nekako poravnamo, što bi rekli, da ne budu toliko divlji, ali ovo mi je stvarno fantastično. Eto, da vas pohvalim još jedan put, da vas pitam za tu malolaktiku, da li je radite, ako je radite, kad je radite, da li u fermentaciji, da li posle fermentacije, kako šta? Ovako, što se tiče malolaktike, da, radimo malolaktiku. Inače to, ovo je 17. Hajde da krenem priču sada. Vule, imamo vremena da malo pojasnim, jer ne bih volio da dam samo suvoparan odgovor, radimo, ne radimo, tad i tad. Nemamo nikakav poseban limit, slobodno. Dobro, znači mi smo do 2017. Odnosno 14., 15. i 16. te berbe smo radili na autohtonim kvascima. To je bukvalno bilo malo sumpora vinobrana i grožđe se smulja, radimo fermentaciju, maceraciju i to je to. Od 2017. angažovali smo enologa i od tad radimo sa selekcionisanim kvascima. I nećemo to menjati u neko dogledno vreme. Jer po meni ima razloga, bez obzira radili smo jedno i drugo, mislim da sa selekcionisanim kvascima dobijamo malo elegantnije vino, a ono što je još bitnije, mislim da nismo ništa puno izgubili, ne puno, nego gotovo ništa nismo izgubili na karakter. Znači nismo uniformisali vino, od toga smo se plašili. Znači to je bio naš najveći strah kada smo prelomili da radimo selekcionisane kvasce, da li nećemo sad da dobijemo uniformisano vino. Naprotiv. Samo smo dobili malo više elegancije, te neke mirise da još budu istančaniji i prefinjeni. A samim ti smo krenuli da radimo i malolaktiku, kontrolisanu, i to u fermentaciji. Sad je pitanje po pitanju malolaktika, koliko sam ja razumeo enologe, kako to radi, to je sad jedan trenutak kada mora da se odluči temperatura, je jako bitna u vinu, i sad je pitanje trenutka u kom trenutku krenuti sa malolaktikom. To je odluka više na enolozima koji su baš onako stručni, koliko će ona trajati i naravno jako je teško, bar ovde u Nišu, ja moram to da šaljem. Da, dobro, sreća pa ova brza pošta radi. Mora da se proveri koliko je ostalo te jabučne kiseline. Sad ovi koji se ne bave vinom
malo mi je priča suvoparna, skratit ću, znači, jako je bitna tu temperatura. Ako temperatura 18-20 je temperatura gde mora da se kreće kada malolaktika treba da završi. Ako ode previše ili ako padne, može da ostane malo te jabučne kiseline koja posle daje drugačiju notu, kiselinu. Tako da mi radimo malolaktiku. Sad, ja iskren da budem, ne mogu da se setim za 2017. Da li je ona otišla do kraja. Ono što smo kasnije radili, znam i evo skoro, pre kada je završavalo 2020, znam da je sigurno završila malolaktiku i to puno znači. Ako završi malolaktiku do kraja, znači te jabučne kiseline prelaze u mlečne i onda to vino daje jedan bukvalno te kremast ukus tonove, te jabučne kiseline su karakteristične za bela vina. Eto. Ako je to odgovor na vaše pitanje. Da. Jeste, u suštini je to. Znači, malolaktiku uvek krećem u fermentaciji. Sad, ja ne bih znao tačno kad, u kom trenutku, odnosno enolog to prati i kaže i temperatura i valjda količina šećera, jer tu ne sme ni da ima previše šećera, a ako se kasnije doda da pada temperatura, pošto mi nemamo kontroli temperaturu, znači mi ne radimo kontrolisanu temperaturom, tako da je tu jako bitno da se ti neki parametri poklope. Nema previše šećera, dobra temperatura, da bi to išlo do kraja. Hvala puno. Super. To je to. Mi bismo se javili iz Novog Sada, ako nas čujete. Čujemo. Iako pored sebe imam vinskog stručnjaka, ja ću kao potpuni nestručnjak da dam komentar. Mislim da on pored mene dao svoj komentar možda i previše puta, tako da ću ovog puta ja da se javim. Ovo vino je vino u koje se čovek zaljubi prvi put kad ga proba i to je uvek ona ljubav na prvi pogled koju inače ne verujem da postoji. Sa ovim vinom se desila ljubav na prvi pogled. I da prvi gutlje, da, upravo si. Smejemo se sve vreme iz razloga što je, upravo smo otvorili poslednju flašu koju smo imali u kući od Merloa, iako smo uzeli karton relativno skoro. Ali imamo još jedan karton koji je od Slobe Dimitrova, koji je takođe u ovom razgovoru i želimo ovim putem da mu kažemo da će ostati bez jedne flaše. Tako da morat će da se odrekne jedne flaše, zato se smejemo Slobo, ako si se pitao zbog čega se rekamo, zato što planiramo da ukrademo još jednu flašu. Žela bih da kažem, Sloba se žrtvuje. Žela bih da kažem da upravo to što u Srbiji, malo pre ste pomenuli da su Srbije još uvek mladi vinogradi, velika ekspanzija je se desila, još uvek su mladi vinogradi i nismo ni svesni trenutno koliko imamo dobro vina i šta sve možemo da očekujemo zapravo u Srbiji. Retko kad neko poredi naša vina sa nekim velikim evropskim zemljama, tako posebno vinskim, mi smo još uvek dosta mladi, pošto je dosta vinarija se osniva, dosta dobrih vina imamo u poslednje vreme i ovo je jedno od takvih vina i takvih vinarija i izuzetno mi je drago da smo se uključili u pravom momentu, da tako kažem, i da ćemo pratiti pomno svaku godinu koja bude dolazila i napomenula bih samo još jednu stvar, ovo je vino koje najčešće nosim ljubiteljima vina kao iznenađenje, upravo zbog tog, da kažem, ljubavi na prvi gutlje, kako smo rekli. Apsolutno još nisam čula ni jedan jedini komentar koji nije bio, da kažem, veliki plus za ovu vinariju i za ovo vino. Tako da žetvu još nismo otvorili, još uvek smatramo da je malo rano. Ne znam i da ćemo večeras još uvek da otvorimo, mislimo se sve vreme, ali to je još jedna stvar, da kažem, za koju imamo velike očekivanja, pa se nadam da će biti još jedna ljubav tako na prvi gutlje. Toliko od nas iz Novog Sada, pozdrav za sve. Hvala ti. Dobro, ok. Onda možemo na jedan mini break pre nego što probamo žetvu, a to je
Pitala me jedna drugarica, pa sam ostao dužan to pitanje. Neka onako matematika za da kažem, lako shvatiti jeste koliko se žetve proizvede, koje su neke zanimljive podaci, da kažem, brojke iz vaše vinarije, koliko vina je proizvedeno, pogotovo žetve, to je, mislim, Mariju zanimalo na našem kolu. Tako da, pa posle možemo da probamo žetvu, ko, naravno, želi da je otvori ili... Da. Žetva je rađena u vrlo malim količinama, relativno malim, svega 1240 bota dobili. Bila je ideja, pošto je 2017. bila dobra godina. Koliko je ostalo? Ona je pre mesec dana, možda mesec i nešto izašao na tržište, a nema oko 900 bota možda još. Ali baš za ljudi onako interesuju, nevjerovatno. A mi smo imali u planu da to bar jedno 2 godine razvučemo. Pa vidjet ćemo kako. Neću to izdržati do kraja godine. Nebitno. Znači, tu smo radili probe u Bergu. Birali smo grozdove sa južne strane, one najosunčanije. Znači, uvek ne mogu svi grozdovi, koliko se mi trudili u vinogradu da to bude lepo raspoređeno, postoje i grozdovi koji se jednostavno, koji su više izloženi suncu. I onda smo maltene nas 3-4 tu prošli i nabrali neki tonu i pol. I onda smo to uradili. Pustili smo da ide maceracija skoro preko 3 nedelje, 22-3 dana je bila maceracija. Da, svi pitaju koja je razlika između obične 17. i žetve. Znači, to su najbolji grozdovi iz 2017. Duga maceracija je bila i jedna bitna razlika je što smo u fermentaciji ubacili hrastove duge, kako se kaže, letve. Hrastove letve, to Boki dobro zna. Evo, Boki može da kaže koliko to znači. To je bio jedan Đorić Stavet, možda i ranije. Pa smo imali neke, ne znam kako je bilo to, da smo imali te neke hrastove letve od kojih inače pravi bure. I onda smo i to ubacili u samoj fermentaciji. U principu pošto mi radimo tu u plastičnim kacama, to je inače klasična fermentacija u drvenim bačima. To se dobije. Jer ta temperatura, tad je jedinstvena temperatura, nikad temperatura u vinu posle ne ide na 26-7 stepeni. U fermentaciji ona ide na 26-7-8 i posle nikad ne dostiže vino tu temperaturu. Tako da smo, tu se nešto dešava posebno sa drvetom, i onda smo stavili žetvu u novu barik burat. Znači, uzeli smo barik burat koja je potpuno nova, i onda smo, srpski hrast, 225 litara, tada smo inače počeli da koristimo barik od 225 litara, do tada smo koristili 300 litara, i vino je bukvalno provelo 24 meseca u novu burat. Onda smo uradili pripremu i u boci je od negde početka juna. Po meni ovo vino bar treba još jednu godinu dana da bude u boci, pa onda tek da pričamo o nekom njegovom potencijalu, to kako će žetva biti. Naravno, ono je to vino i sad spremno. I u principu ja nekad volim baš mlado vino, vrlo često i sad uzme 2020. Dobro da ga pijamo za 5 godina. Pa, ali tako je sa svim velikim vinima. Evo, na primjer, ne znam, Aseto u Italiji, on izlazi isto u 3. godini, i onda preporuka, on bi trebao, na primjer, 2017. od 2028. do 2035. na primjer, očekuje se da on dostigne svoj pun potencijal. To je u principu tako sa tim... A koliko je dugo fermentisalo sa letvicama? Skoro sve vreme, dok je bilo skoro celoj toj, možda ne baš sam početak, kad je još bio hladan, ali već kad je krenula burnija fermentacija, već smo tad. Koliko je bilo, 20 i nekoliko dana fermentacija, tako da sigurno 20-ak dana. Da.
Ko sve ima žetvu? Isto, nisam, znam da ima Denis, ima Kosta. Ko sve ima žetvu? Ja imam, nabavio sam u Nišu pre neki dan, ali je ne otvaram. Eto, svi čuvaju žetvu za neki. Mogli ste da uradite. Za Novu godinu. Za Novu godinu. Evo vidite. Naša će dočekati večera zbog toga. Mi ako imamo Slobin karton Merlot, Sloba ima naš karton žetve, tako da, kako da kažem, nismo baš u zavidnoj situaciji trenutno. Bolje čuvati. Znači, Sloba je bolje prošlo, samo da vam kažem. Čokoladni moment. To da miriše malo na tamnu čokoladu. Da. Da, imam čokoladu. Evo, ja sad sipam žetvu. Inače, ko nema, evo kako izgleda, to je crna etiketa sa ljubičasti tač. Ne znam da li može da vidite. Taj naš prepoznatljivi kao motiv. Zlatotisk i ime žetva. Ja moram za sledeću žetvu da vam predložim nešto, a to je da sada sam za jednu našu vinariju otvarao burad kod njih u podrumu i radili su fermentaciju direktno u buradima, korišćenim barik buradima. Da. Posle smo toga to reparirali. Tako da sledeći put otvaramo burad kod vas, radite fermentaciju u buradima, posle toga zatvaramo i vi vidite šta ćete sipati u njih. Može. Dogovoreno, pa mi već imamo ona prva tura je već spremna, ona 300 litara tamo.